prekid zasedanja veća građana, ali ovoga puta verbalno nasilje preraslo je u fizičko, koje je jednog trenutka pretilo da poprimi razmere prave agresije. Počelo je tako što je radikalski poslanik Draško Marković, za koga je kasnije njegov lider rekao kako ni mrava ne bi zgazio, prosuo vodu ka predsjedniku veća. Bila je to reakcija na energičan zahtev Radovana Božovića da svi poslanici treba da se ponašaju u skladu sa poslovnikom o radu i da se uvrede više neće tolerisati. I tada su nastali problemi. Lider srpskih radikala Vojislav Šešelj sa drugim svojim poslanicima okružio je Draška Markovića da bi na taj način sprečio skupštinsko obezbeđenje koje je nekoliko puta pokušalo disciplinski kažnjenog poslanika da na miran način udalji sa sednice. Dok su ostali poslanici čekali da se okonča ovaj nemili događaj, u dva maha pojedini postupci poslanika srpskih radikala doveli su do gotovo dramatičnih situacija. Prvi je izazvao sam njihov lider. Došao je za sto predsjedavajućeg i pokidao jedan od uređaja. A kako ćemo da prekinemo? Ima nož. Nema nož u parlamentu. Kaži, ima struja. Pa ima li, je li jaka struja? Ne, slaba struja. Jer nema poslovnih sekretarija. Ne, to je Silavić, ne, to, ne uništavati. Pa više nema. Pokažim još malo. Evo sve sve noj. Ne može više da teki da stoji. Ko? Pa što je da radim, mora čovjek neki vidnik da uračuna. Vas se trebao ti izvedu napoj. To ne nekad sam ja najveći. Najzbiljniji trenutak bio onaj kada su pojedini radikalski poslanici u pravom smislu reči krenuli na pripadnike skupštinskog obezbeđenja koji su došli da još jednom opomenu Draška Markovića da mora da napusti salu. Ne dira ga, ne dira ga! Ipak nekako završilo. Posle gotovo tri sata pauze, Šešeljeva poslanička grupa napustila je salu da bi, kako su izjavili, održali svoj sastanak.